U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Prve lige Istok, ŽRK Pirot sinoć je u hali K igrao nerešeno protiv ekipe Jagodine rezultatom 23-23, a na poluvremenu rezultat je bio 15-12. Najefikasnija pirotska igračica bila je Simona Tančić, koja je postigla 9 golova. Mi smo rekli da su zadnja dva kola odlučujuće utakmice koje nas čekaju i da su to dva protivnika koji će da pruže neki bolji otpor. Znali smo i da ekipa Jagodine nije naivna ekipa, da je ekipa druge ekipe Jagodina koji je apsolutni prvak države već nekoliko godina, da se tamo dobro radi. Ne znam, možda bi to bilo i nekako drugačije, išlo bi u nekom drugom toku, najgore eto te dve povrede, polomljen nos Miljane Đorđević i eto Girgana koja je imala povredu kolena. Ne mogu da vam kažem da nije ozbiljno, verovatno je to malo i preseklo njih sve, kad su to sve videle, ali nema opravdanja. Imali smo neke svoje sudije, neću ni da komentarišem, jer stvarno mislim da u nekim situacijama sedmerce koje su oni dobili, mi nismo. Pasivan napad je trajao mnogo duže nego što treba da traje, čak i kad se broje ta neka dodavanja. Za najbolju igračicu utakmice proglašena je 15-godišnja Anđela Radivojević iz ekipe Jagodin. Pa, s obzirom da smo najmlađa ekipa u ligi, meni je stvarno mnogo drago što smo pobedili i stvarno smo se borili i dobro treniramo i onda nam se taj trud isplati. Ovo nam je stvarno bilo i jako emotivno i mnogo smo srećni stvarno. Marko Marković je trener ekipe Jagodina 2 izuzetno je zadovoljan igrom svoje ekipe. Poslednja utakmica znali smo da igramo protiv najkvalitetnije ekipe u ovoj ligi i stvarno trudili smo se da se pokažemo u najboljem svetu i ako uspemo da uzmemo bod ili dva, desilo se, da kažem, možda i po prvi put od kad ta druga ekipa Jagodine postoji da u Pirotu uzmemo bod. Ovo je bila poslednja utakmica u ovom delu prvenstva.